prvenstveno želeo bih da se zahvalim na pozivu za današnji skup, što su pozvali eto i predstavnike vlade. Naravno, kada je priječ o... Ajde da ne pravimo. Da ovi svoje mišljenje da ministru nije tu mesto zato što su ovdje nezadovoljni radnici, nezadovoljni zaštitom svojih prava. Primljeno, nastavite praćenje. Pitali smo ga šta misli o radnicima koji dobijaju otkaz svakodnevno zato što zatrudne. Pitali smo ga šta misli o obešenim radnicima u Boši. I tako neke stvari, on se smejao i bilo mu onako jako zabavno. Ministre, šta kažete na čoveka koji se obesio u Boši? Ministre, šta kažete na čoveka koji se obesio u Boši? U kom osnovu mi stavljaju lisice kao najgore kriminalce? Ja sam pošteni građanin ove države. Ajde van. Ajde van.